Šta predlažete da se... Šta predlaži se da se otvori taj kanak gde si išao, gde je išla voda dole. Šta će se vodovo da bude neka prave cevi, neka šta hoće kroz njihovo neka prođe do vijenja. Ma imaju rješenje, zašto? Ne mora ići do vodovoda. Čak što više... Oduzmi imamo... zemljišti i pravu nišavu ovde. Tačka. Imamo jednog tu gde je u izvorsku vodu da se... Dobro, imate predsjednika mesne zajednice zvora. Ja sam htio da zovem ovog izvora, ali ne znam, pošto ja sam iz Pirota, nisam glavlja. Izašao moj mandat. Izvorci, Berilovčanje, vi izvorci treba se dogovoriti, je li tako? Da. Pozovite i gradsku upravu. To je većinom izvorski jatar. Ovo? Da. To je izvorski jatar. Ali nama pravi štetu. Pa dobro, da. A ovo je... Da je tu jedno kilometar. I onda tako ide to sve. Dedo, popravi vas. Ja sam sinoć bio tu da nešto uradim, ali niko nikoga nema, nikoga ne zanima ovde. Polje dole, one moje nije što je dodeljeno sad u Prca. Ama mi smo zvali sinoć i vidio gdje ovaj, nema, ja niko, mu kajem to nije rešeno. Niko nije došao da vidi. Dolazi je vidio i kopi kad se ja znao. Moguće. Ne, ne, dolazili su. Da, i, ja sam naseljen tu 35 godine. Ja sam dao predlog u komasaciju da najkraći put je za Izvorsku vodu i kanal da se tamo čisti. Najkraći put, što možda postojite tu, nema ni 200 metra u kanal su vodi, a tu treba da vodimo 7 km tu vodu, a mora da ju vodimo. Jer evo mi sad se budemo gladni u žita. Ovoga puta se budemo žita, su sve prikana nesena, za tinjasuna. Kod vas je sve poplavilo? Kod mene 30 sara dole žito, ne poznaje se uopšte gde, ja sam juče gledao. Komšije isto? Sve komšijena, svi drugi. Koliko otprilike hektara bilo pod vodu? Pa koji... Ko zna samo što da za procenu. Da snimiš ovo isto iz izvorci će interveniš u zove, jer oni su odvrnuli vodu tu samo tamo iz Morsko polje, ono što tamo na puni. Njihova vatar. Njihova vatar, ono što se sad napuni tamo. A juče je išao u naš atak. Tamo što se voda povuče. Sad ukrenuli samo vodu, skrenuli su tamo vodu. Pa dobro, juče su spasili vas. Sad plavi tamo. E sad će oni tamo da ne gozi. Ne. Pričamo da treba da se reši problem. To treba da se reši problem. Ako se neko pita, najkraći put je ovde da su izvorsku vodu uvedeni. Najkraći put, tu je nede oko 600-700 metara, a tu moramo da vodimo u naš kanal tamo 7 km. U ponedeljak delegacija je vaša izvorska, pa... Da se dogovorimo. Da se dogovorite. I to su mahom tu prasine, kod prasine će prođe tu taj kanal. Ako se a vama je oštetilo žito njive? Da, kako da ne da? Napravljen je nanos, znači ovo zemljište što je nošeno odavde, razumiješ, ovog puta. Da, da, evo čovjek u kamenje, pogledajte koliko. Ja u ovom delu imam... I u žito? Pa da. Nije kamenje, zemlje je u žito, nije direkno kamenje, ali zemlje je zatrpano. Gde su oranice na teranu? U ovom delu imam 2 hektara, tačnije 2 hektara i 80 posejano. Tu je došlo kamenje što je blizu. A dole? 2 hektara i 80 imamo u ovom delu posejeno gde je sve potopljeno. Ja, konkretno ja imam. I sve je propalo? Pa nije sve propalo, ali vidjet ćemo što je mogućnost da treći deo bude... Možete priđeti i još ne možete priđeti. Pa ne može da se priđe. Ja sam jutro pokušao, ne može. Tinja, tinja. Još 2-3 puta da dođe tako i nismo obrali vostanje. Nema ništa. Evo, ja za 35 godine ko sam naseljen, sad je 9. put to se dešava. Jedne godine 3 puta zastopno se dešavalo. Znači sad će izvorci da reaguju. Sad će oni da reaguju, najverovatno je skrenuta je voda u njihovom delu sad. Evo, to vidi se, tamo ide voda u tom delu, sad će njihove njive da postradaju tamo. Ne možete da pređete s one strane da bi videli kako se... Da, je li tako? Oni su samo skrenuli se u vodu i ništa nisu urodali. Šta li ti je budu? Znači, noć nije niko diral tu. Ima sebe na piratske vesti se vidi. Noć ima bio tu oko 6 i 15. A nije, to je kasnije rađeno to, ali... Još 4 sata sam ja bio ovde. To je sreten s njime. Moguće, da. Ovaj, oni su to kasnije to odradili, tako da viš, pošto su sve ovo... 6 i 15. Tako, u to vreme... Ugari, dosta se bilo, pa se povukla ova voda na brzinu, inače da je... još tekla ova voda, ovamo vidi delo, ovamo jezero. Ma imate sreću, Bog pomaže, pogledajte. Ne znam koliko će da... Nama pomaže, drugim odmaže i ono vidi lica tamo. Sada tu na tamo idu snegovi. Isto sad i ova strana, nišnji period, ako je gore možda... Od ponedeljka s izvorcima sedete i dogovarajte se. I onda u grad skupno. Izvorci su mnogo nezgodne, ni traži u naše polje da ide preko naše. Ne, tu je najkraći put. A to je njihova tamo. Najkraći put je tu tamo. To je jedini problem. Ne, što kaže ovaj čovjek tu, pravo pa unišao.
Evo ga kanal je tu blizu, bre, tu li zadnje. Ima tu već postojeći kanal ovde i tu je jedno... Znači i tu da se... Oko 600 metara da se spoji, a ovamo su 7 km do vadu tamo gde planiraju iznad mosta. Oni hoće ovamo da ide, tu su ostavili sad kad je rađena komasacija, umanjeno je zemljište i ostavljena je neka trasa da se odradi taj novi kanal. Ali taj kanal znači odavde tamo do Rusku reku treba se voditi 7 km. To je problem i ako dojde takva voda i našta kad se potisnu gde će da idu. Žabokrek se je zvao Žabokrek, ponovo će da bude. Rasterećuje se kad višlo tamo, rasterećuje se. Na zboru je bili izvor, on dobro zna, bio je uvek. Ja sam zahtevao da ide vodata najkraći tu i to ako treba da se kamenom ozida taj kanal. Samo tako, da. Kamenom da ne bi moglo, ja sam to na zboru. A to je investicija. Što me provjerili na budalu, šta će štiti na selje? Pa svi zajedno, i grad, i izvorci, i vi. Televiziji u obu šta se radi, kako ovaj, oni dočekuju sprem ove... Zimske padavine. Padavine, kako se to čišćenje kanala i ovo kako su odradili. Čak što više, prikazaši kupili su dron da najavi kad bude ona bujica, da kada lansiraju i kada snimi ovo da vidi. Predsjednik mesne zajednice, jedan drugi, savet mesne zajednice, sedite i dogovarajte se, nema drugo. Hoćemo li, šefe? Ajde. Snimio sam sve. Ne, vidi se, evo većam, vidi se kamenje. To je nanos. Vidi se kamenje, evo. A tamo imamo one njive isto tako imamo. Vidjeli se, dobro? Da, kako, evo. Vidimo se. Živeli, borite se.